Dobar dan, poštovani gledaoci, četvrtak, emisija 2, možda 3, sad bih rekla 2M3, ali kolega nije u studiju, tako da slobodno mogu da kažem 2, možda 3. Danas smo tu da se družimo sa vama od 14 do 16 časova. I pripremili smo svašta nešto, a ono što je svakako najzanimljivije, to je dešavanje u eliti. A boga mi, sinoć ih je bilo... Jadan Ša, opet on nadrljao ni kriv ni dužan, ali to ćemo sve komentarisati u drugom satu, kada dolazi naš dragi kolega novinar. Neću još da vam otkrijem o kome se radi, morat ćete da sačekate. U prvom satu vas naravno očekuje i dobra muzika, pričat ćemo o novim pesmama, o tome šta se nalazi na trendingu i svašta još nešto. Ali, dok sve to ne počne i dok mi ovako se malo ne zagrejemo, mislim da je sasvim legitimno da počnemo prvo sa jednom dobrom pesmom. Ja sam ušla na trending i našla sam da je Sloba Radanović uradio sa Breskvicom i Dejanom Petrovićem pesmu pod nazivom Olovo. Ja to nisam čula, ne znam da li ste vi možda čuli, ali ako se slažete, to jest ako ste saglasni, mislim da je najbolje lepo da počnemo sa jednom pesmom, pa onda da nastavimo u dobrom raspoloženju. Uživajte! Boga mi, meni se ova pesma sviđa. Ne znam za vas, ali meni se sviđa. Prvo sam mislila kakav može spoj da bude, onda vidim Dejan Petrović, trube, logično. Tako da, Boga mi zanimljivo. Nisam ovo očekivala, ali Breskvica stvarno nas iznenađuje. Ide od njenog fazona, ono gume troši drift, do ovog etno. Svaka čast, neko može da se pronađe očigledno u svim pravcima. E sad... Pre gosta i svega onoga što vas očekuje u današnjoj emisiji, ja sam ispratila naravno koliko sam bila u mogućnosti. Moje drage kolege, neće mi zameriti što nisam baš sve, samo sam videla na Instagramu jednu Filipovu anketu. I rekao je i meni u studiju da će biti viralna i videla sam deo koji je viralan i stvarno... Tako je skrivena kamera i stvarno sam videla da Filip jeste najbolji u tome što radi na terenu, tako da kolega, svaka čast, samo nastavite. A ja bih voljela sada da pogledam ceo prilog, ako možemo da vidimo tu skrivenu kameru i kako je Filip nasmeo ljude, osim ono desingirica gdje je bilo buzi, moli, čokolada. Idemo na prilog. Poštovani gledalci, dragi predragi obožavaoci, ako me vidite, propala je fora, ako me ne vidite, nije. Nadam se da me građani neće vidjeti. Tresla se zemlja cijeli dan. Ova je isto pogubljena, a možda mi prebije. Sad ću imamo. Tresla se zemlja cijeli dan. Ujebate, oni se idu. Gospodje, priviđa nam se. Poći ću u šume! Da je opet vratim! Da li si za ples možda? Što se ti meni izvinjavaš, molim vas? Ja ne mogu da verujem, brate. Svi odošli u podzemni prolaz, brate. Koja je fora, brate? Dobar dan, poštovanje. Poći ću u šume! Da je opet vratim! Kako se poradi da istimo, brate, kudu? Njega nećemo, molim se.
Sine, ovaj bi me izuo. Vam. Ne mogu da verujem. Tuje! Gospodjo, pomeri se iz kadra. Gospodjo, pomeri se iz kadra. Pomeri se iz kadra. Kjer? Lik me zaje... Da me zajebaš, ti ne si me popišo, ladno! Popišo me vas, kjer, gospodin. Buzi, moli, šećer pada, budi moja čokolada, lada. Puzi, moli, šećer, pada, puzi, moli, šećer, pada, budi moja čoko... To, vrate moj! Ajmo, blavi, jesu ga nismo, jesu! E, malo mi peri me zapišo kjer, brate, čuti. Nemoj da me provale ljudi, brate. Aj, čao! Daj mi dinar da ti živu deca, brate. Daj mi dinar da ti živu deca. Deda, iku. Imam pesmu za ovog razara što ne ulazi. I da sam visok! 3-0-3, jebote! Dobar. Nisam znao da je fotosinteza ovako... Znojela. Avo ljubite, brate. E, znaš možda koliko je sati se ovo? Ništa. Dobro. Hvala. Znači, brate, ova saksija je 39, ja nosim 47, brate. Znaš koliko me žulje? Da li je ovo baby doll? Nije. Ti nije vruće u tome? Onako. Fotosinteza, brate. Kako kažeš, dobro, moja, te ne zadržava, uživaj. Radimo istraživanje kako je drveću, kad vrši fotosintezu. Lepo. Mogu ti reći da je znojevo. To ti verujem. Ajde, uživaj. Ajde, čao. Puzi, moli, šećer pada, budi moja čokolada, lada. Dobar dan, kako ste? Izvini, znaš kako je sati možda? Shit! Fucking shit! Fucking shit! Malo pre me popišo neki ker. Majke. Ispavaj mala moja muzika dok svira. Niko neće znati na... Nana. Edo neće... Nirvana. Kak ide na pesma od brate Nirvane? E, dobra frizura, brate, dobra frizura. Najs frizura, brate. Dobro. Pitaj me, deco, bre! Zašto u školu, deco? U školu! Hanja, hi, hoj! Hoj! Hanja, hi, ha! Ja, ha, hoj, hoj! Si fong hi, fien si, fien hai, fien jo hai. Što ti, Ognjene? Ognjen Amidžić! Ljudi, Ozren! Sreća Nova godina, brate, dođi! Gdje ćeš? Ode, brate. Treba pomoć. Ispavaj mala moja muzika dok svira, niko neće na. Dobre pesma, gospodjice. Gospodjo. Poštovanje. Puzi, moli, šećer pada, budi moja čokolada. Lada. Ispavaj mala moja muzika dok svira. A? Ne znate rock'n'roll, deco. Kasnite, ajde, pokasnite, kasnite! Kasnite! Izvini, botanička bašta, znaš gde, mora se vratim do tri.
Svaka čast na stylingu, majke mi, svaka čast. Da, da. Na stylingu, svaka čast. Kolega, šta da kažem? Izvini, botanička bašta. Brate, ovo je ladna kao Miona je. Styling, top. Top styling. Brate, znaš koliko liči sa Marka Nastića, kunem ti se. Slušaj me, nisi mi to jedini da mi kaže. Evo, mahni, kunem ti se, mahni tamo. Isti Marko Nastić, dupler je. Šta ima buraz? Evo, malo plaši me ljudi. Tako. Neka, neka. Ali eto, malo pre sam prošao, nisam te vidio, ali eto sad... Pa nisam ja sebe vidio. Ipak nisam peo, inače sam iz Sjenice ovaj, i mnogo mi ljudi kaže da... E, idem u Sjenicu sad na hidžamo, treba radim tamo. A, ozbiljno da, to radi Murat, moj komšija, možda bez kod njega, ja radim to, on dolazi po Nišu i po... Moguće, inače, moguće. Ja to radim svaki 6 mjeseci, da znaš. Moguće, vidimo se, da Bog da. Molim? Vi plašite decu. Ha? Vi plašite ljude. Ne, decu bre, samo ljude. A ja se smijem ispod maske, Bože me sačuva. Hvala vam. Ništa. Ej, izvini. Znaš gdje botanička bašta treba se vratiti do 3? Šta kažete? Gdje botanička bašta treba do 3 da se vrati? A, botanička bašta je kod Dalmatinske ulice. A gdje je to? Ovamo. Ovamo? Ovamo, ovamo. Baš vidim. Kuzi, molim, šećer pada, budi moja čokolada. Znate tu pesmu, jel? Znao sam da će me zapiša kao prošli kjer, kunim ti se. Malo pre me zapišu dola na zelenjaku. Mene si našao. Brate, frizura ti je top, matori, frizura ti kida, brate. Kida, brate. Tresla se zemlja cijeli dan. Čudna šuma je to. Hello brothers, welcome to Belgrade, welcome to Belgrade. Yeah. Znate, čime zalivaš kosu? Ljubite, brad, presušio sam ovdje, matori. Idi u peršun. U peršun? U peršun. Može u celer. Ode u celer. Ljudi, mogu vam reći da uopšte nije lako biti biljka ili koja god je ovo vrsta, ne znam šta je ovo, neka loza, smokva, šta god daje, nebitno. Ali kao svaki negativac na kraju filma, kad jel te rikne ili ga zarobe ili ga uvate ili ga prebiju, on skine masku ili mu je skinu. Ja ću u ovom slučaju sam sebi skinuti. Da znate koga da tražite ako sam vas uplašio, a vidjeli ste se na malim ekranima, ali nemojte mi zameriti, ovo je sve zbog smeha. Ja sad moram da skinem ovaj skafander, odelo, nazovite ovo kako hoćete. Napunio sam se fotosintezom, klorofilom, vreme je da se izujem. Svima, koliko vas ima, Andrijana Lima i sve ostalo što se na to prima i rimuje, kako dobro izgleda. A? Tops. A kao što ste navikli u ovoj emisiji je dva, možda tri, znači mora nas biti najmanje dva, a najviše tri u nekom trenutku i onda Lana ne može biti sama, ako ste na početku vidjeli sami, to je samo zato što je meni trajalo vremena dok sam završio sa šminkom i svim ostalim frizurom, Karmi mi se poremetio i kad sam sve to završio, ja sam ušao u studiju. Evo, možemo sad ovako jedno javno čestitanje. A, dobro, ja gledam šta ću. Čestitam. Aj, tri puta. Ajde. Hvala ti. Sve najbolje tebi, naravno, tvoj supruzi. E, ako ko možda prvi put sad gleda i ostalo da se ne zbuni... Candy je postao... Eto, čao. Ja sam sad da te zajebu. Ops. Šta si htjela? Nisam čuo da Lana psuje, vrte, ali to je dobro. E, emisija 2, možda 3, kao što znate, ne znam šta si im do sad rekla, vidio sam da su vidjeli jedan sjajan prilog koji je Filip snimio na njegovu. Ja sam sad plakala ovdje u studiju. Pa, ja sam vidio samo one isječke koje sam podijelio na story. To sam ja vidjela, onda sam morala da pustim i ovdje sam vadala. E, meni žao, jer ja dok sam sa šminkom nisam film isportio i sad sve to tako ću ponovno pogledati. Pustit ćemo mi tu još jednom čisto da svi ovdje pogledamo. Ali, da, hoću da kažem ljudima da
onome što najbolje radi, to jest repu. Bio je tu pa se malo nešto kao povukao, pa evo sad je opet tu i on i njegov ortak. I mi smo ispominjali kada je bio prošli put tu, kada izađe ova pjesma, da dođu premijerno kod nas. I ne može premijernije, jer je pjesma izašla prije dva sata. Videla sam. Tako da, to je to, najpremijernije moguće. Hoću tebe da pitam kako ti šta radiš, kako je bilo na Malti. Pošto skidam Filipu, da vidim sad tvoje. Ne znam šta im je više s ovim naočarima, svi kao rade... Vama teško ovdje, ljudi, kao reflektori. Ne, dobro je, zbog reflektora i svega toga. Dobro. Mnogo je dobro. Tako da, eto. Malo, znaš, oduneš, pljuneš, obrišeš. Pa zato sam se izrezno. Znaš, ako su bile čiste, ja sam uzao, kako se zove, vlažnu maramicu, to nemoj da radite nikad. I kako sam dovatio vlažnom maramicom, ostavio se ih tamo i ono se nakupilo prašine i sad kad stavim ovo... Sad, malo mu je mutno, ali no ne, no ne bitno. Tako da nemojte... Odnos je šaltam na crnom. Vlažnom maramicom nemojte nikad čistiti naočare. Uzmite sug. Super. Ajde, priča šta ima, kako si. Pa nema, ja kažem... Osim što ti je pao telefon... Da. Jel preživeo telefon? I kamen sa srca i sve, pao je telefon stvarno nekoliko puta i danas čak. Ne znam, čudan je osjećaj, šta da ti kažem, i to sam pričao, eto da ponovim i tebi. Skoro sam pričao i kad god me pitaju kao šta kaže, kako si se osjećao dok je Anđela bila trudna i to sve. Anđela je moja inače djevojka, dok je bila trudna i sve to, žena, tako, evo, ispravljaju me već. Supruga, majka, kraljica. I kako se osjećaš? Ja rekao, brate, ja bih te sad slagao da kada, ja u tom trenutku ne osjećam, ja sad ništa posebno dok je to. I ja rekao, ću da apelujem na sve roditelje, niste ološi, niste najgori ljudi na svijetu, vi ne možete jednostavno da osjećate, a ko kaže da osjeća, taj laže, da sad ti osjećaš nešto posebno, okej, taj trenutak kad saznaš da je žena trudna, onda vjerojatno osjetiš nešto. I posle toga ništa nije do tebe, shvataš. E, tek kad vidiš dijete, to je drugo, znaš. Tek tada sam onda osjetio sve to i sad je to druga priča. Ali prije toga, ja ti kažem, ja sam prvo loše osjećao, ali moguće da ja ne osjećam sad ništa nešto kao, znaš. A zapravo je to normalno. Tako da, eto. Lažu vas sve drugo što vam kažem. Znači ti si normalno. Kako je te bilo na Malti? Je, pa meni je bilo super, šteta što nisam ostala malo duže. Kako duže, koliko si ti bila, ja te nisam vidio 5 dana. 3 dana. Ko pokazuje ovako, 3. Ima ih, ali baš nisam često vidio. Tres dias sam bila, bilo je stvarno lepo. Rekla sam vam u uključenju, dosta Srba. Ako želite da odete da pričate srpski, slobodno, na Malti. Sve naši ljudi rade po restoranima, po hotelima. Milinica, engleski vam nije potreba. Ja znam da je mala Malta, ali koliko je to? Ja nemam uopšte predstavu koliko je to Malta. Malta ti je sačinjena iz ostrvca. I ti možeš da ideš kopnenim putem i možeš da ideš pomorski. A spojena su ostrvce? Da. Kopnom? Da. I možeš da ideš brodićem. Onda nisu ostrvce, onda su poluostrvce. Pa dobro, znaš, to su sve gradići u stvari. I videla sam Valetu, Rabat, Mandina, Slijema. Jel pričaj imena gradova ili... Gradova. Ja mi ću nabrati, ako vidio si jutro Spandu... Kendija, Filipa nisam. Pričaju malteški. A postoji malteški? Postoji malteški. To nisam znao. Čudan je jezik. I kakav je malteški? Ne znam, kao spoj 2-3 jezika. Koja? Ne znam, ja čujem i arapski, francus, ne znam. Ono je sve nešto smućkano. Malteški jezik postoji? Da. I koje su cijene? Evo, zanimaju se ljudi, hoće li... Zanimaju se cijene. Za cijene, dragi, poštovani. Ljudi, možete otići vrlo jeftino. Ne otići, nego tamo kad se... Nisu vam potrebni milioni da biste otišli. Znači ti recimo za nekih 2-3 glave što bi rekli možeš otići do tamo 3 dana. To je dobro, to je okej. A tamo koliko ti treba? Nije nešto, tipa cijene su ti kao u Beogradu. Ništa nećeš proći, ni jeftinije. Koliko je svadbarski kupus, recimo? E, pa nema svadbarski kupusa. A nema svadbarski? Nema, nažalost, nema. Ima dosta... A nije baš kao bilo... Cene. A šta jedu oni? Pričala sam ti da im je specijalitet malteški zec, to nisam probala. A, dobro, zec. Zec je okej. Neću. Što neću? Ne mogu. Neće zec. Neću zec. Svaki dan naručuje piletima kada zeca, ne mogu, ja stvarno sam ti vegan. A šta ću, ne mogu, mali slatki zeka, to je jedino... Ja malo slatko pile, ciju, ništa. Pa nije malo. Poraste ono tovno pile, pa onda nije malo. A kako pripremi, jer ga prže, peku? Ne znam, nisam naručila uopšte, ne interesuje. Ali si čula da je... Jel, dobro ti je ona, još što sam rekla da sam probala pizzu sa mangom, okej. Pizza sa mangom? Pizza sa mangom. Neka, hvala.
3 euro, jel? Jel baš 3 euro? Viš. Dobro je. A parče je 3 euro. Pa je li skupo ili jeftino, to te pita, recimo. Moram da vidiš da ovdje kolega neki interesuje se za cene, moram da ga malo... Da mi ne bi filozofirali previše. Tako, neću. Otićemo, da, na spot, da vidite premijerno, prvi put televizijski, a i youtuberski je izašao prije 2 sata, znači spot i pjesme koji su skoro izašli. A mama ne da... A ja moram tebe nešto da pitam. A ona... Šta tebe mama nije dala? Pazi sad, da ćeš i ti da rimuješ ko Filip. Meni mama, a meni mama je... Ajmo na spot. Ali ostaju u glavi, moram vam reći, vrte, jel tako? A mama ne... Ali meni je ovo onaj stari prizvuk što sam ja volila da slušam vas. Imam i to nešto. Da, da, oni kažu bleja da pleja, stari džans. Pa da, to smo mi. Inače, Big Palk, ti još da kaže jaj Palk, Big Palk sa nama, čisto da te predstavio, jako smo rekli ljudima da si tu, a da potpišu da ljudi vide. Aj sad reći šta si krenuo. I htio si da ima taj prizvuk, ili tako? Pa da, to smo mi. Najbolje da mi budemo mi, samo da uvijek bude pakovanje novo, sveže, skuplje, što bolje. Rekao sam ti tada, mnoge stvari ste među prvima krenuli još tada, što sad neki ljudi rade na neki drugačiji način. Pa pazi, ovo je avangarda u nekom smislu. Verovo ili ne, ova prva pesma bez autotuna posljednjih ne znam koliko godina na celoj sceni. Evo baš da vidimo jedan eksperiment, da li može bude mega hit bez autotuna. Da, uopšte nema. Stani, Bojke ovako priča. Bojke tako priča. Da, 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 da. Pozdravio vas je puno. Evo mi njega. Radi punom parom, ima novi studio, novi label, evo sad i taj novi kanal Get Low Music. To hoću da izreprezentujem, baš se okupila dobra ekipa oko toga, baš dobar studio. Puno potencijala, eto, radi se punom parom. Znači, bit će još hitova iz... Mi smo tu u produkciji, pre svega, ali eto, vidiš, čim postoje dobri uslovi, eto, dešava se i dobra muzika. Ja nisam očekivao prvo spot da će biti ovako ludilo, mislim, okej, ludilo i sve to, ali ovo je baš nekako, ne znam, meni je zanimljivo, čak da moram pogledati opet da bi vjerojatno shvatio šta se sve zapravo vidio. Pa da, pustit ćemo posle, da, pustit ćemo svakako pomoć. Pa i tu isto, ovo što sam krenuo da pričam, tu isto želimo da pomerimo granice, da inspirišemo sve kolege. Pričali smo prošli put kad sam bio kod vas, o tome kako ta industrija diktira taj takozvani štanc, razumeš, hiperprodukcija, stalno da izlazi novo, stalno. I sve je manje više postalo slično, spotovi slični, zvuk sličan. Naravno, respekt, više puta sam pričao da maksimalno podržavam i mi i cela ekipa, ceo novi talas i zapravo poenta studija jeste da napravimo i nove izvođače i tako dalje. Ali zaboravili su malo ljudi na supstancu. Znači, to su spotovi uglavnom bez scenarija, bez scenografije. Mi smo uradili pesmu koja jeste komercijalna, mainstream, mislim, zvuk je takav, ali ima scenarijo, ima priču. E, to je nešto isto što želimo da promenimo, da, okej, hiperprodukcija, razumijem, stalno treba da izlazi novo, ali ajde da ima neku priču, ajde da ponudi nešto još. Znači, ova pesma sama po sebi... Posveti se makar malo, a ne? Pa da, ova pesmica sama po sebi, okej, zabavna pesmica, malo površna za džusku, tako, ono, zarazna je, ali bez spota nije to to. To je kao 2 dimenzije, a sa spotom je 3 dimenzije, jer tu imaš priču, imaš kontekst, ceo stereotip društva. Znači, eto, o tome možemo i da pričamo. Aj, krenuli smo eto o spotu, pa ajde onda prvo da spostavimo o spotu, pa ćemo onda doći i kako je došlo do pesme i svega toga. Aj prvo o spotu, pošto vidim, čak eto, neke ljude sam i prepoznao, pozdrav za Fiću, Fića je tu radio kod nas na RTV-u, bio je tu neko vrijeme. A tu su još neki drugi ljudi, šta ste dešavalo, otkud ideja za ovaj spot, jeste vi to tako kreirali ili ste sa nekim ili kako? Da. Mislim, evo, kao bez lažne skromnosti, ali evo, dva spota koja sam izbacio ove godine, mislim da mogu da konkurišu za spot godine ova. Znači, svećeš se ono Bobi, to je stvarno priča jedna svjetska. Prvo što smo ti rekli za Bobija, a i za ovo i mene ovo postilo na svjetske spotove. Pa da, pazi, to je uzor vidljiv Diplo, Ganači i tako. Znači, to su u stvari ljudi koji uspevaju, Skrillex, koji uspevaju da spoje mainstream i underground, da tako kažem. Znači, da ima dobar kontrast, da ima
Mislim da ono bude razumljivo za sve, znači prilike da i moje tvoje baba mogu to da razumeju, a i da deca skapiraju, a i da imate kako neku priču koja ostavi. I o tome svaki put pričam, da želim da to delo živi, da to delo bude veće od nas, bitnije od nas. I mislim da se to ovako radi. Eto, po prvi put, taj prošli spot i ovaj, da sam ja u ulozi produkcije, organizacije, scenarija. Pa da, znači da se radi onako kako sam zamislio i mislim da se već vidi velika razlika. I okupio sam stvarno dobru ekipu i želim stvarno sve da ih... Ono, kako se kaže? Pozdravim, zahvalim. Ne samo pozdravim, nego da predstavim. Stvarno dobra ekipa. Znači, prvo Rene Miškovci s kojim sam krenuo da radim, koji inače je trenutno, verovatno, najzauzetiji snimatelj u Srbiji. Evo, posljednjih dve nedelje je snimio 7 ili 8 spotova. Ne računajući ovo. Ovo smo snimili još pre jedno mjesec i nešto dana, a obećao sam da će biti novi spot za 2 mjeseca, evo to, blizu je. To je to, prilike. Blizu je. Da, znači Rene, ja, to je takva hemija, to je prosto neko ko mene inspiriše i daje mi krila da ispunjem svoju kreativnost. Ja sam pisao scenariju za spot, zamislio celu priču. Tu je naravno i Dijana Petrašinović, Reneova draga, koja je u suštini glavni koordinator produkcije, glavni organizator, koja je jedan švajcarski nož koji je uspeo da sa lakoćom odradi više, ne samo poslova, nego da drži sve ljude na okupu, a pričamo o organizaciji od preko 30 ljudi. Da, pa evo samo to spot koliko je prošlo ljudi. Pa da, to ti je kao da snimaš reklamu, kao da snimaš seriju, sitcom, skeč, ne znam, ali znaš i sam iz te industrije da je to ozbiljan poduhvat. Znači, ajde da snimaš sa 3 drugara, pa je opet komplikovano. I tu se treba dogovoriti. Da, ovdje je znači bilo 30 i više ljudi, organizaciji, bili su glumci, bili su statisti, bila je ozbiljna produkcija i to... Kad bi radili za nekog drugog, to bi baš koštalo, razumeš? Ali srećom smo, naravno, uložili i vreme i sredstva, ali pre svega dobru energiju. Znači, pričao sam o tome, okupili smo ljude koji su puni entuzijazma, talenta i onda svima zadovoljstvo da radi. I onda nisam najbitniji ja ili ne znam, Vojke ili ne znam šta, nego ta pesma, taj projekat, svi ginu za projekat. I mislim da se to ovdje vidi baš. I na prošlom spotu, ali pogotovo ovdje, vidi se koliko su svi uživali od tome da radi. Znaš, mi tu imamo ozbiljne glumce, Milica Jeftić, Gordana Jović, Marko Mihaljević i mislim i još neki manje poznati. I trebalo je da bude još par nekih isto jačih imena. Morali smo da snimimo tad kad smo snimili. Uleta je Fićko, genijalno odradio ulogu brata. I uletela je Lea Bogdanović, generalno uradila Mariju. Svi su doprineli, stvarno. Evo, i hoću sve da ispoštujem. Znači, napravili smo, ja mislim, remek delo. Pročitajte ono sve dolje da vidite ko je sve bilo, zaista. A šta kaže ekipa, da li si strog? Pa nisam dovoljno strog, znaš. Nadam se da će u budućnosti dobiti malo više kredibiliteta da budem stroži. Jer mora da bude neko general tu, znaš. Kad smo svi drugari, kad smo svi cool, ne možeš ti tu nekog, ono, ajde, uradi mi 10 sklekova, znaš. Ili ajde snimaj, nema pauza, mora da se snima, pada mrak ranije. Nego, onda si u fazonu dobro, ajde, znaš, malo popuštaš. To mi je, da kažem, na duže staze cilj, mislim da, ja sam iz takve porodice, inače umetničke, filmske, i imam šlifa za to i mislim da mogu da dignem to na još više nivoa, pogotovo to scena ili produkcija, kinematografija. Samo, naravno, nadam se da će doći još veći budžet i da će to onda biti tako, da kažem, strog. Jer sad stvarno nisam bio strog. A da li si, na primjer, samo kritičan da gledaš, pišeš scenariju, pa, na primjer, precrtaš, pa možda bi mogao ovo, pa možda bi mogao ovo. Stalno da imaš neku novu ideju da se nadograđuješ ili kad nešto smisliš, držiš se apsolutno toga jer si siguran u svoju zamisao? Mislim, to... Nije baš tako rigidno. Znači, ima osnovni deo, osnovni kostur i onda svi nadograđuju svojim idejama. I to je najveće zadovoljstvo kod ovoga. Znaš, kad ja tebi dam ideju, ti onda napišeš još veće ludilo nego što sam zamišljao. Ja sam za to jako otvoren.
A što se tiče vizije, pa to je u stvari moj glavni, verovatno, power vizija. Ja sam odmah zamislio sve unapred šta će biti i napisao taj scenario. I time treba da se bavim, eto, da zarazim ljude vizijom i da oni to rade. Znači, uopšte nije to strogo neko držanje plana. Jedino što je meni opterećenje je to overtinkovanje stalno. Ne kao mora sve da bude savršeno, nego ta vizija, znaš, mora da se ostvari. Znaš, tačno šta sam ciljao da prikažem, eto to. I ja zbog toga ponekad i ne spavam i to, ali stvarno sam u tome, stvarno mi je stalo. Stvarno to radim iz srca i duše i mislim da se stvarno vidi razlika. Znači, bez obzira na brojke, rezultate i tako dalje, znam da smo radili dobar posao, znam da smo radili nešto svetski, znam da je dobar zvuk, znam da je dobra slika, znam da ima tu supstancu. I već imam satisfakciju što s toga tiče, što svi ti glumci i učesnici, svi su redom rekli jako profesionalno, jako lepo, bilo nam je uživanje, obično su snimanja toksična ili ono ego nečiji ispliva. Ovo je stvarno bilo jako harmonično, jedini nam je vreme bio neprijatelj, zato što tad kad smo snimali, mrak je padao rani i tako dalje, moralo je što više da se snimi za kratak period. Ali eto, stvarno uživanje, dobro prošlo. Da, uživanje je bilo raditi ove projekte sa. E sad krenuli smo, izvini, nego krenuli smo od spota, jesi još nešto htjela za spot? Ja stiju da čujemo i za tekst i pjesmu i sve kako je nastalo, jer nije, znaš. A šta si htjela, jesi vezano za spot? Zanimljiva mi je informacija što si rekao da dolaziš iz umetničke porodice. A pohvali nam se to, nisi ispratila da prošli put. Da, ali evo možeš pomenuti možda neko i sad prvi put gleda kao mali ekran. I da i tvoji ukućani se bave ovim poslom, da li si se možda konsultovao sa njima? Da li tražiš možda neki savjet? Yes, i to po prvi put, pošto nisam tokom života želeo da otkrivam svoje afinitete toliko. A zapravo imam privilegiju da sam u takvoj porodici gde mogu da dobijem s prve ruke neke savete i da to ne bude diletantski, da bude sve kako treba i da. Umetnička porodica, mislim, mogu samo spomenuti neke. Moja sestra od Ujaka je sad jedna od najaktualnijih glumica, Milena Marković. Tetka mi je Milena Marković. Jedna velika spisateljica, deda mi je Jovan Marković koji pisao sve one Žikine dinastije i tako dalje, milion filmova dobrih. I to su ljudi koji imaju i tekako iskustva i sad sam stvarno mogao da se otvorim i prema njima, znaš, jer muzika je bila sve nešto moje, onako ja sam to držao, onako nekako hermetično. A mislim da je sada svima jasno da je to moj život. Ajde čujemo onda malo i o tekstu, pošto nije da je tekst, kako se zove, tvoj, ili tako, većinom? Da, mislim, naravno, Vojki i ja, ali moram da pomenem drugara, Marka Veraju, jednog fenomenalno talentovanog pevača, koji tek treba da eksplodira, koji je uspeo da nas kažem, natera da snimimo pesmu, jer mi godinama više radimo za druge, više radimo neke druge stvari, druge poslove, hvala Bogu, pa sam ostvaren na drugim poljima i druge karijere i hvala Bogu, pa smo svi prijatelji, ali to je možda za neki podcast, neku drugu temu, ali taj show biznis nije za svakoga, treba imati stomak za to, treba, znaš, i onda nismo nikad hteli da silimo, nego da radimo kad se nama radi, kad je nama gas, kad smo srećni što to radimo. Znači, kad na silu radiš nešto, to se vidi, to se osjeća, tu nema duše. I eto, prošlo je neko vreme i to je posljedica tog studija što su tu kreativni ljudi. Veraja nam je napisao glavne delove teksta i rekao, aj sad sedi ti s njimi, ajde sad ti. I tako se je ovo desilo. Znaš, trebalo nam je malo neko da nam... Da vas pokrene. Tako je, da nas inspiriše. A sama pesma... Pa mislim, ona govori o našem mentalitetu. Spot pogotovo. Znači... U pesmi kao...
roditelji ne znaju šta radi njihova ćerka koja ga živi, jel tako? A u spotu je to, ja mislim, još na višem nivou. Ja mislim da predstavlja čak i emancipaciju današnjih žena, znači koja ne mora da traži dozvolu od svojih roditelja da radi. Oni o njoj misle svašta. Mislim, ispratili ste šta se dešava u spotu. Oni svi pomišljaju na najgore, a ona u stvari mlada poslovna žena, najbolja kiropraktičarka u gradu i u svemiru, razumeš? I oni svi misle, jo, šta ova radi, svi dolaze. A ona... Ona najlaganija. Ona, da, mlada, pravi svoje pare, što se kaže. Ajde, ja bih sad da vidim odmah spot, kad smo već približili ljudima sve to. Reklame pa spot ili spot pa reklame, sve jedno je. A bolje je prvo spot, ali nema veze, nek idu prvo reklame, ako već moraju reklame, onda ajde. Možemo. Spot, može spot. E, evo, super. Sve može, sve može kad se dogovori. Nema ja slušku. Hola, hola, hola. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Qué es eso? Ne, nego, znaš kako ne očekujem, ja kažem hola, hola, ¿cómo estás? I tu ljudi stanu, što ima, da. I onda ako mi neko krene na španski, brate, ja ono stanem, ja znam dalje, brate. To je to što ja sam na svaki jezik naučio po nekolike riječi, onda ja ispadem vidio ovoga, lingvista nema. To ti je najpometnije tako. Poliglota. Poliglota, da. Kaš si, si. Si, si. Claro que si. Muy bien. Per qué no. E, a Big Palk. Young Palk, nekad Big Palk, Big Palk sad je sa nama danas. Imali ste priliku da ispratite, ispratit ćete još jednom premijeru spota televizijsku, mada i premijera je danas bila svakako na svemu ostalom, tako svim platformama, nije nigdje. I na još nekim kanalima, da, ali evo kod vas sam prvo došao da... Po dogovoru, što bi rekli. Ti si zadovoljan, rekao si već kako to sve zvuči, sad ćemo vidjeti kako će to sve proći. Kad možemo očekivati, vidiš, prošli put si nam obećao, ispunio si, sad moramo da te forsiramo, svaki put da te pitamo kad će sljedeće. Kad će sljedeće, da vi ne bi opet stali u nekom trenutku, nego da samo to ide pun gas. Jeste. Pa, znaš šta, ova jedna stvar ne menja ništa. Mi smo imali one hit wonder više puta. Znaš, ono kažu, svako ima 5 minuta, mi smo imali po 5 puta 5 minuta. I... Ok, jedna stvar može ti promijeniti život, ali tek kontinuitet može da ti donese sljedeći nivo. Znači, tek posle jedno 5, 6 ili 10, nadam se, ovakvih udaraca možemo da pričamo o nečemu. Pa da. Jer ovako je sve to kao nekako hrana za dušu. Radiš nešto što voliš, ali treba da se to isplati, jel tako, da bi se dešavalo jednom u 2 mjeseca, a ne jednom u godinu dana i tako dalje. Sad sam uspio da ispunim to, odbit ću sam 2 do 3 mjeseca i bilo je. Očekujemo tako mora da se nastavi. Mora biti preko ljeta nešto ili ako dolje. Ako smijem da izreklamiram Get Low Music, novi kanal, novi label, tu idite svi subscribe i tu idite svi pogledajte spot. A mama ne da. Kucite sad, a mama ne da. Treba se zvati Nedu ukradenu spot. E, već sam vidio. Ima inače fora, da, kao... mama Neda. Da. I kao, kako može Neda da bude i mama, mama i tata? I tata da, šta je rekao ti to? Pominjao si sada da ste imali više puta po 5 minuta tih hitova i zanimljivo mi je kada mi je rekao ko će da... Nešto zvoni, a? Imamo neki poziv? Ili sad ću da vidim. Da vidim. Ako je kada neko mi je rekao ozbiljan... ko je gost, ja ovako džan se rekao kao da li je moguće... Stvarno ste nestali, a bili ste ono top on the top. Pa, znaš šta, priče da li smo otišli ili došli, mislim, nisu na mjesto. Neću ni da ih pričam. Zato sam rekao ovo, tek ako udarimo još 5 puta, 10 puta, onda možemo pričamo nečemu. Mi nismo nigde ni išli. Samo, znaš šta, mi smo normalni, vaspitani momci. Ola, ola, rada. Morao sam ti izgasim da ne gledaš moju ružnu facu. O, kolege, evo, gdje ste? Šta ima, kakav si? E, jesi vidio Palke unutra? Dobro ga poznaješ? E, pa ne vidim. E, pa ne vidiš? Na kameru. Čekaj, sad ću dođi. Ne vidiš. Palki, džavi. Stani, palit ću ti na sekund kameru, evo da vidiš, brate. Uhuuu! Jel vidiš sad? Gde si, brale? Gde si, brale? Jel se to tetoviraš? Evo me kod mojeg brata Popa ovde u instituciji u Novom Sadu. Čedimo, da vidite šta radimo. Šta radiš i gdje imaš više slobodno mjesto, čovječe Boži?
Ovo je pop, ovo sam ja, brate, čekaj da mi pokažem. Čekaj, ne znam da li vidite, ovo je moja karikatura, brate. A, znači to završavaš, tako? To. Aha, nije nego sad limuzinu dodavaš. Bravo, bravo. Kad su ti rekli, Fićo, da treba da radiš na sebi, nisu mislili baš tako, ali neka bude. Fićo, koliko procenta tela si, ti i nisi istetovirao? 0,001. Pa nisam istetovirao gluteus i facu, brate. Facu jesi, rekli su. Dobro, imaš malo, ali eto, polako. A jezik? Evo, komunjara ja brate. Sam ti palila. Gendi, reci. Gendi, jesi je pitao kako je Zorana nazvala, brate? Kako je prekrstila? Kako si Zorana? Imam kumu. Znaš da mi je Zorana kuma? Reci kako ti nadimak dala, ajde. On je retardiran, a ja sam komunjara. Kako reći ovdje, dozvoljavate čovječ. Ja ne stavljam, ne dozvoljavamo, ali evo vidiš šta se deša. Ovo su naše obučene novinarke. Ja jesam. Reci mi, jel ti uopšte više osjećaš bol dok se tetoviraš, to me zanima. Ne, osjećam bol, kako ne osjećam. Jedino što možete izgubiti je bol. Ali popijem brufen malo pre tetoviranja i bude malo lakše. I koliko traje to već? Ali uopšte... Pa evo, koliko su već? 2 sata. E, kura, 2 sata. Kako 2 sata? 1. Dobro, sat i pol. Vi posle vidite nego, vratim, zašto neko ne radi. Nego, vratim, da ne kažem sat i pol, da mi ne bace neku rimu, vrati. Ništa, vrati, šta bi? Isključi. Isključi čovjek. Isključi nas čovjek. Uglavnom, ne, neko me zove. Tu si, ali video nam se ugasio. Ne, a veze, svakako idi nastavi da skatoviraš. Mi samo da pokažemo ljudima gdje si, šta radiš. Inače nam je Fića glumio u nekim spotovima. Ajde, pozdrav za vas. Jesi čuo, Filipe, osjećaju se ljudi kad si glumio u nekim spotovima njihovim. Kad si glumio u spotovima. Čekaj, stani da prekine ovo ko me zove. Ne mogu da prekine, sad čekaj sekund. Ko ajde. Zove ovo, da bude da udari od prava i brate na slavi, brate. Dobro, čekaj. To je real, to je real. Tačno tako. Znaš da neko ne, zove i ne prekida, brate. Pa možda je neko vidio pa sada te pita, je li ovo uživo, gdje si stvarno? Evo ga. Evo ga. Evo, ne, u kojim spotovima si bio? Šta si rekao? U kojim spotovima si bio kod Džansera? Non stop, brate. E, jeste, da. Jer jeste, Falki, non stop. Jeste. Jel to jedini spot ili si bio u nekim spotovima? Pa možda, da. E, pa, ne znam, možda sam i bio, ali ne sjećam se. Bićeš polako, kreću bio ponovo. Bio si s nama na nekim nastupima, na turnejicama i tako. Pravio si kaos. E, trebao sam da dođem kad su nastupali u XO, ali jebik. Ode, Slavka! Biće prilike, ništa. Ajde, tetoviraj se onda, pa ćemo sad pričati o tvojim nastupima da se ti vratiš. Ajde, ljubite, brat, pogledaj novi spot. E, Filipe, samo još jedna stvar. Top ti samo ti fališ, brate. U spot. Tu sam, bre, zovite, ajde. Tu sam. Ajde, čao. Ajde, sad idi. Opa, opet ga slika, neko zove. Ajde, frizovala se slika kad treba. Super. Tu sam, sad više nisi. Tu je. Ne, mene moj kolega ne ostavlja nikad samo, vidiš ti to. E, nema. To je ta poveza. Javio se samo gdje u ovom trenutku, tetovira se, iako smo mislili da on stvarno više nema prostora, ali i dalje ima dlanove, tabane, sve je tetovirao svaka čast. Ostao je još jedan dlan, da. Jedan je već popunjen. E pa dobro, pa krenuo je mislim i to. Jel tabane smo trebali da ga pitamo kao još i krenuo i to. I to? Jo, majko, sveta. Eto, tako. Znaš ga sam, znaš kakav je. Gdje si stao, gdje smo te prekinuli, čovječ? Šta smo pričali? Da, pa niti smo nestali, niti se vraćamo. Znači, nećemo nikakve pretenciozne stvari pričamo, ni patetične. Znaju svi ko smo i šta smo. Da. I ako radimo, hoćemo to da radimo maksimalno vidim, dobro. Vidim, vaše pjesme su svakako tu bile i u trenucima, možda kad vi niste izbacivali neku pjesmu ili bilo šta, ljudi su slušali vaše pjesme na skoro svim žurkama i dan danas i tako će biti. To je ono što si ti rekao, kako se zove, izbaciš neku pjesmu koja traje mnogo duže od tebe, što je nešto bitnije svakako. Da li možeš ti da odvojiš jedan hit od svih tih koji su bili, to kažeš 5 minuta, aj Slavije, da ne pitam koja je tebi najdraža, vjerovatno nije ni jedna od možda od tih koji su bili najpopularnije. Pa pazi, jeste. Nije mnogo zanimljiv odgovor, ali Burdž Kalifa, to je, mislim, meni lično jako značajna pesma. Moja sadašnja supruga, a tada devojka, je trebalo da ode u taj beli svet, to je sarapski svet. Zauvek, ja sam njoj napisao tu pesmu posvetio. Zato ta pesma meni lično jako bitna jer ja njoj govorim ne trebaju ti Arapi sa haremom i tako dalje.
Jesi je tako, tome, jesi je tako zaustavio da ne ode ili si možda drugo desio? Pa, zatrudnela je. Da. Aha, a nema, vidiš, to su te taktike. I Kendi je tako iskustveno. I to dok sam ja bio u zadruzi, Bože me sad čuje. Inače, one pesma prve. Ima 41 milion pregleda. Da. Fino. Jeste, da, to je primjer pesma stvarno koja može ti promijeniti život i koji dan danas je aktuelna i dan danas je ljudi vole. Ali, znaš šta, ne znam da sam to ikada otkrio, možda je priča više za neki podcast, ali u suštini, kada si malo pojao taj reality show business i tako dalje, samo smo izašli i rekli, brate, ovo više nema smisla. Nismo mi ti likovi, brate, mnogo ljigavi, mnogo odvrtno. I to je razlog što je opet, ja mislim, svima kad to čuju sad od tebe, dosta čudno, jer stvarno kad su krenule ove nekolika hita ste zaređali, ja mislim, ljudima pa, stvarno da, bili... Pa da, mi smo utopali put da sad ova nova generacija to stvarno kida šuri, znači, drago mi je što sam deo toga. Ali, znaš, ljudi smo od kri mjese, treba ljudi da čuju i drugu stranu, znaš. Nema svaku stomak za to. Postoje neke javne ličnosti koje bi iskoristile i porno skandal i ne znam šta da im se desi, da to napre sebi za hype, za marketing. Okay. Meni kad se desilo tako nešto slično, sad ću jednoj sličnoj situaciji, znači kad sam dobio dete posle jedne malo teške trudnoće, izašla je slika, neko je od mojih prijatelja dao novinarima sa Close Friends sliku tek rođenog deteta, onom inkubatoru, maltene, i to izašlo na svim portalima. Da. I ja sam tad shvatio, nije sve dobar marketing. Da. I nije sve, neću sve da mi vide, neću, razumeš. I potrefilo se par stvari gde kao, brate, ali ovo stvarno cena uspeha i svega. I u suštini rekli smo, ako ćemo radimo, radit ćemo kad se nama radi, kako se nama radi, da smo srećni, da smo u hajpu zbog toga što radimo, ne da radimo na silu, po nekim receptima i nešto što ljudi žele da čuju samo da bi nastupali preko. Obrnuli smo krugove po dijaspori svašta. Nego hoćemo da to budemo mi. Ajde, nek bude naravno pakovanje 2024. najsvežije moguće, ali da to budemo mi, da to budemo iskreno mi. I ovaj projekat je tak. I eto, nek se čeka kog god treba, ali da bude tako kako što, kao bravo, što treba. Bravo, čeka da se objedini jedan album ili ćete onako pesmu po pesmu, to je single po single? Prioritet je kanal, label, studio. Tu će još izvođača da se promoviše, afirmiše. I to je strategija koja je veća od nas. Znači, nadamo se navala novih izvođača i tako dalje. Mi imamo iskustvo i kvalitet da izvedemo na pravi put i nove izvođače. Kao što smo uvek radili, to malo ljudi zna, ali Vojke je, ja mislim, najbolji scout na ovim prostorima. On je celu današnju scenu bukvalno otkrio kad su imali po 100, 200, 500 hiljadu pregleda. Znači, ono, dobri duh i senke, niko to ni ne zna, ali eto, svi spituju kako Make Dims, pozdrav za brata, najveći, kako on uvijek prvi dođe do nekoga? Pa zato što smo mi takva ekipa. Mi, ko uvidi ga ovaj klinac, sve dobar, pokaže ga Dimsu, Dims prvi dođe do njega, svi posle, kako? Pa tako što mi gotivimo kad se pojavi neko novi. Pretpostavljam da ne bih rekao sada te pitam da kažeš neke... Pa nije neophodno. Mislim da i oni sami znaju. Znate i ko je u Dačijem menadžmentu. Ali eto, niko njih ne zna da je Vojke njima prvi bio u fazonu, prvi pogurao, oni ne znaju. Znači, čekaj, nikad niste onako sedeli negde na kafi da ste se ispričali, da znate kao, evo, Vojke, ja sam te predložio, nije došlo do toga? Kako mi si predložio? Pa mislim, Vojke je našao. Ne, oni znaju, oni znaju. Ne, hoću kažem da pomažemo da igra ide dalje. Znači, nezavisno od nas. Mi ako ćemo to da radimo, to treba bude hit, to treba bude sveže, to treba bude dobro, razumeš? I neću sad da vređam neke legende scene, ali mi već neko vreme nismo ni želeli da nastupamo, da ne budemo kao... uz dužno poštovanje Dr. Igi ili tako nešto, da nastupamo ceo život sa istim hitovima, znaš, nego daj nešto sveže, daj nešto novo, neko ludilo. I onda ćemo nastaviti. Jer zapravo, od te prve zadruge, posle toga, tu smo rekli, brate, ovo više nema smisla. Međutim, ljudi su zvali još godinu, dve, tri, da nastupamo, daju pare, da idemo u druge zemlje, nastupamo. Mislim, nećemo to da odbijamo, mi smo profesionalci. Dobro nastupamo, uživo. Ja mislim da imamo jedan od najboljih live nastupa gde ti ne znaš da li je snimljen vokal ili je live vokal. Znači, zna se kakvi su naši glasovi, delivery i sve. Imamo puno iskustva.
Ali da bi radili to ono punom parom, stvarno mora da nam se sviđa to. Ako nam se ne sviđa, ako vidimo da je to forsiranje, da je to jurnjava sa novim trendovima, onda bolje da to rade novi kidači. Mi smo tu da podržimo. A ako ćemo da radimo mi, to će bude u ovom fazonu. Znači da svi kažu jebate, stari... Mora sam i ja, pip! Nema ove, može, tako je krenula emisija. Ove, to je stari džans, to je bleda pleda, to je taj ceo fazon. U novom pakovanju. Eto, i tako treba da bude, tako jedino može bude, znaš. Imali smo mi par pesama koje nisu baš mi. Da. Ono ima ona pesma, naša je lokacija, brate, zna se, Balkan Strasa. Mislim, u tom trenutku jeste to bilo real, nije to bilo laganje. Mi smo stvarno nastupali svaki nedelju dve, ono, u Beču i tako dalje. Ali, znaš šta, izgubili smo i dosta stare publike. Mislim, to je paradoks, pa to je stvarno tema za neki podcast, to ću možda dostati za neki podcast, znaš, ali, znaš, ono, godinama si u tome i sad ako ne praviš pare, svi ti kažu, brate, kako ne praviš pare, svi prave pare. I još pričamo pre Spotify, da. Pre ove sad ere gde možeš ti kapljaš, samo što više izbacuješ, znači pričam pre toga malo. Kako ovaj može da ti ne može? I onda ti to uradiš kao, pa što si se prodao? Pa, brate, zašto 10 godina svi dolaze na spisak i poklanjaš albume, CD-ove i šta ja znam. Znači, moramo da živimo od ovoga, da bi se vraćalo, da bi se snimalo, da bi to bilo... Evo, da se opet vidimo za 2 meseca sa novim spotom. Da li, naša fazona. Da li se vidimo bez autotuna? Da li ćete nastaviti u tom maniru ili možda ne? Ja autotune ne vidim kao neki, kao tabu, kao autotune. Obožavam autotune. Mislim, svi koriste autotune, makar ga upalili, ono 5%, zato što to standard zvuka koji prijemči, nije to samo onaj efekat. To pročisti jednostavno. Pa da, to koriste svi, ko zna da peva, ko ne zna peva. Meni ljudi kažu da imam ugrađeni autotune u glasu, znaš, da imam takvu frekvenciju i da dobro vatam i da ne znaju, je li upaljen njemu autotune ili nije. Znaš, i onda sad sam teo da probam da vidim... Bez. Bez i... Nema pravila, možda i sledeću pesmu uradim sam, možda bez, mislim, neću da se ograničavam, znači, umetnik ne treba se ograničava. Čim se ograničava, ne znam, ja, ovo je cringe, ovo je ovako, onako, ne možeš da poletiš, bukvalno, znaš. I ovo je jedini posao gde svi, nije jedini posao, može se kaži recimo aj za futbol ili košarku što su svi selektori, svi znaju ko treba da igra prvu postavu i tako dalje. Pa slično je ovde, znači svi misle bolje o tebe, proći će ti ovo, neće ti proći ovo, što radiš to, ma znaš kao, sve seku ti krila, odrade svoje poslove od 9 do 5 i onda dođu kao, a brate šta više s tom muzikom, znaš, toksično ono beogradsko. Standardica, što bi rekli. Vi ste, poslušat ćemo za sam kraj razgovora jedan tvoj stari hit, pošto vidim da ga je Lana pripremila, ali u toku emisije imat ćemo i sljedećeg gosta, ali ćemo slušati još jednom pjesmu koja je danas izašla. Vidimo se mi još koji put, ovdje sam postao redovan. Pa na TV-u moraš biti redovan. Pozdrav za kolege, za Harizmu, za Sanju, za Ašanje, za celu ekipu. Hvala što ste tu. Meni je drago da mogu da pričam. Ja sam inače isto bio vaš kolega pre nekoliko godina. Sam bio u medijima, bio urednik isto u nekim portalima. Zato vjerojatno i ovoliko priča. Neka, pa dobro, vidi. Onda i sam znaš da ljudi vole kad dođe gost koji priča više nego da kažeš da ili ne. Ali iskrena priča. Eto, to je stvarno što mogu da kažem. Treba bude iskrena priča, samo iskrena priča prolazi. Ljudi to prepoznaju i to osjeti. Znaš, kad hoćeš da ih ono nešto začaraš, to je fake, a kad kažeš iz srce i duše, to je iskreno. I to jedino i prolazi. Primijeti i prepoznaju. Ništa, idemo na Buška Lipu svi zajedno sad, makar ovako. Tebi hvala. Hvala vama. Hvala. Ispratili smo našeg dragog gosta, ali ušao je drugi dragi gost. Šta su sad uradili? Ti, šta? Stalno nešto? Šta nikom nije jasno? Jesi se ispravio? Šta pokušavaš? A? B! Šta ima? Kako si? Kako si? E, dobro je, može. Ovo ćeš da predstaviš gosta? Hoću, ovo oprostite Candyu što spava, postoje tata. Šta da se radi? To su te... To tako ide. To tako ide. Zato je neispavanje. Spavanje na poslu, to je dobro možda. Zato počinjem da nosim ove naočare. Sad ste tek shvatio moje kolege koji su prije mene postali roditelji. Zašto nose naočare?
Sad imam rešenje. Dobro, samo se nadam da neću uskoro saznati ja. Što da ne? Pa, što bi rekli, vrijeme ti je, znaš kad te pitaju, prvo Filip, ali šta? Filipu je vrijeme odavno i to jedva čeka. Ali mora to da zna, to ti je sve... A Filip jedva čeka, to je pričao. Tako rekao, da polako. Pa eto ti. No dobro, da se mi vratimo na našeg dragog gosta. Možemo Kendi ovako ja privatno da čekulamo, možda da neki savjet pa se predomislim, no vidjet ćemo. Najavili smo da ćemo pričati o svim onim aktuelnostima koje su se desile u Eliti. Boga mi, bilo je stvarno svačega. Ja sam nešto malo uspjela da ispratim sinoć, ali zato će naš dragi Mastor da nama sve to detaljno obrazloži, da prokomentariše. Znam da Mastora obožavate zato što je uvek iskren i direktan, tako da dobar dan, Mastore, kako si ti nama? Dobar dan, dobro sam, kako ste vi? Evo, odlično. Moram da kažem, evo sad i pred kamerama, pohvalila sam ti styling. Stvarno si se potrudio. Hvala puno. Evo, uneo si nam. Hvala ti. Čovjek je zauzet, Lana, pusti. Hvala. Ja sam zauzeta. Ne, mi smo kolegini. Da, da, nego previše te hvali, sve prije mi govori kako pa dovoljno. Jedno da mu kažeš lijepu sobu, ko shvatio, jedemo da svaka dva minuta lijepu sobu. Tako, brate, dobro sobu, ko čuo si, ljudi su ti tamo govorili ovakav, svako, ovako, ovo. A i ti, kako si inače, šta radiš, kako provodiš dane, šta ima? Nije loše, radimo, gledamo šta se dešava na estradi. Sve se pratimo, pa sve moram da pratim, brate. Ako želim da napravim pare, moram da pratim sve. Istina, istina. I nešto što mi se ne sviđa, moram da pratim. Tako je kad si novinar, tako je život, takav je život. Tako, takav je posao, nije li ne volim. I ako se ne sviđa, onda mora samo. Istina. Ništa, danas ćemo predstaviti li tako neke bitne teme? Moramo da počnemo naše najveće legendice. Filip ga najviše na svetu voli, to je Nenad Aleksić Ša i njemu je danas rođendan. Srećan rođendan. Srećan rođendan. Nije april li, iako mu je april omiljeni mjesec iz više razloga. Eto, i mi volimo Ša, vrte Ša je mogu dobar momak. Koliko pun je on? 50 nešto. Nije još, ali blizu si, ne šališ se puno. Što je najveće puno. 46. Koliko puni stvarno? 45. Evo, javio 45, ja ne znam, 45, 44, ali tu je neđe stvarno, jeste. A ima devojku 20 godina. 23. 23 godine. Imao dva braka iza sebe. Uspešan čovek, sve stigao. Pa to nije uspešno, brate. Ali znaš kako kažu, muškarac treba da bude duplo iskusniji od svoje djevojke, on stvarno je. Pa ne, na takav način, brate. Pogotovo ove vreme žene hoće da izlaze, hoće da uživaju. Tam je ona jako mlada, ona će opet pogrešiti, grešiti. Jel misliš da je tolika razlika u godinama najveći možda problem njihove veze i što se možda ne shvataju nekako? Pa nije samo to, nego ona nije takva osoba, ona već i... hoće da bude zvezda, hoće da bude pevačica, na takav način neće opšte imati neku normalnu vezu ili brak ili šta god sa njim. Opet je dalje mlada, ona ne razmišlja da ima decu, da se uda i tako dalje. Druga stvar, da Ša je čovekom, da kažemo, mora da sedi malo, da gleda samo sebe, da vidi da li nešto je u redu sa njim. Da ne kažemo za ludnicu ili nešto tako. Da ne kažemo. Da ne kažemo, da pričamo malo lepo, da li sve je u redu s njim. Ali kako je moguće da nekom toliko stvari, mislim, ajde da mu smeta, to ste ljudi i meni neka nešto, ali da on tako reaguje na svaku sitnicu? Pa zato što on je već pukao. Njemu treba jako pomoć. Da li misliš da je on stvarno zaljubljen, pošto imamo prilike da vidimo da je ovo malo simptomatično ponašanje, da sa skoro svakom devojkom je uvek ovako isto i da je ta devojka mlađa i onda kreće zabrana. Kako si se obukla, koga si pogledala, u čemu je tu problem? Da ne kažem da je zaljubljen, on je izgubljen. Biti zaljubljen ne znači da budeš kao Ša, naprimer. On je samo totalno izgubljen. I čovjek očigledno da se plaši nečega. Ono što je prošao u životu i brakove i tako dalje, on se plaši svaka druga devojka, da kažem, na primjer, da li će ga ostaviti, da li će ga varati, da li će ono, da li... Ja sam ispratio njegovu bivšu, kako se zove, Vanju, kako je pričala da on je gledao telefon, nemoj da izlaziš, iako brat je poslao poruku, kaže kao blokiraj ga, nešto tako, čovjek bukvalno je totalno... On je izgubljen, skroz. To je ono što ljudima, znači on je takav i u spoljnom svijetu, jer neko govori, ali možda igra reality, on je takav, vidite, u svakom svom odnosu izgleda. Tako da, zato ja kažem, on je izgubljen totalno i ako on nastavi ovako, ostaće sam ceo život. Nijedna devojka će ga trpiti. Ne znam koja ta devojka će trpiti takvo ponašanje.
Mjona to trpi sad zato što je zatvoreni prostor, to je kao ljubav i nešto tako. Na kraju, kad se završi reality, apsolutno oni neće ostati zajedno. Ali čime Mjona ide kod porodice, to je kraj. To je ali kraj. Treba imati stvarno debele živce da ti možeš ovo da trpiš. Ne bi svaka devojka trpela. Pa ona... Ili toliko da budeš nezainteresovan ili da stvarno postoji nešto. Ali ne, ja ne verujem ništa, ne, nešto postoji tu, zato što ja znam kada neko je zaista zaljubljen, voli nekoga, opšte ponaša se drugačije. Mjona sada uživa što se priča o njoj, što je u centru pažnje, što njena priča je na prvo mesto, ona uživa. A pravi ša debilom, pošto ša kao da je zaljubljen, kao je voli i tako se ponaša, pravi od njega, da kažemo, neki ludak čovek. A Mjona tu nema apsolutno ljubav, niti zaljubljena, niti ga voli. Mora da ostane sa njim do kraja, kao što Dalila je trpela i Cara i tako dalje. Do kraja oni izguraju. Čime se završi reality? Ja sam bio reality igrač, znam. Potom, unutra je to drugačije, to što mi živimo ovde, drugačije to mnogo. Svako hoće da ima neku osobu pored sebe, podrške, nešto tako, iako nisu zajedni. Ali opet, po svaku cijenu. Pa da, oni po svaku, u realitiju, ja sam bio tu, po svaku cenu možeš da radiš bilo šta. Ako nikad nisi bio tu zatvoren 10 meseci, ja sam bio 20 meseci. Oni su tamo već i 7 meseci ili 8, po svaku cenu neko će da trpi nekoga, a na kraju to će biti kraj. Ovo nema budućnosti, mislim da Ša je shvatio, ali zašto i dalje on je tu? Ostaje u tom odnosu. Pa da, zašto i dalje gura to, zašto dalje povređuje sebe, zašto dalje izgubi pare na gluposti? Kada lomi, kada oni na kraju će to sve morati platiti. Ja sam samo vidio jedan isječak, mislim da se to desilo sinoć, kada je on govorio, ajde pobjegnemo, kao ja ću sve platiti, a onda pobjegne, ona kao nije htjela da pobjegne. Neće, zato što je ga ne voli. Da, a to je i on rekao. Pa mora, on to zna, ali zašto trpi to? Zato što, na primjer, da kažemo samo sve, greška je bila kod Stanislava. Ok, opet ja kapiram da on nije reality igrač, nema iskustva, ne zna da se igra tu igru. A Stanislav da se vratio, da kaže, e, Mjona, vidi ovako, ja tebe dalje volim, hoću da se borim za, to, za tebe, želim da razgovaramo, Mjona bi otišla ovako. No. Ali Stanislav ima ego što ga ubije i je ušao tu tamo da pokaže Mjonu kao da on isto može da bude sa nekom ribom, da je to Maja, pošto Maja je velika zvezda. I tako dalje, i tako dalje. Misliš da je planski išao na Maju? Pa planski, rekao je da njoj se svidjelo već i kad je bio van. To je planski, pošto tu nema koja devojka, da kažemo Maja tu kao ženska osoba je velika zvezda. Da kažemo je tu Miljana Kulić, ali Maja je baš zvezda i Maja može da se igra tu igru lepo, bolje od Miljane. Miljana ima svoju igru koja igra isto bolje od Maje, ali kada je veza u pitanju, kada je tu kao četiri ljudi, pošto sad kao oni su u paru, spavaju zajedno u izolaciji i tako dalje, Maja zna tu da igra i zna tu da pecka. Tako da Maja umeše i Mjonu, kao da je ljubomorna na nju, kao da nešto tako. Apsolutno Maja tu lepo pravi igra svoju ulogu, ona je legenda na to i velika zvezda i pravi normalnu i dobru priču. Ništa, evo, imali smo prilike da vidimo naslov koji je glasio Urliče na sve strane, Šane prestaje da divlja, poručio Mjoni da ga je prodala. Jovanovićeva dala sve od sebe da ga smiri. Prodala si me, ako bi ti mene ostavio zbog toga što mora da uradim, ti mene ne voliš, ja nemam taj novac, Nenade, rekla je Mjona. Pa prodala ga već odavno. Ovdje je nastao problem oko Rajskog ostrva. Ona je rekla da ne želi da odbije Rajsko ostrvo zato što nema... Pa nema potrebe da odbije to, apsolutno. Zato što ga ne voli, prva sva, druga sva, da to je igra, to je reality, treba se ispoštovati pravile, da ne izgubiš i pare na gluposti. Da. Tako da, kada neko ulazi tamo, mi znamo šta nam očekuje. Može da ti stavi bivša, može da ti stavi bilo ko sa tobom da budete tu, ali ako ti opet želiš da uradiš nešto, radit ćeš. Da. Ali njoj, kad pričamo o stvarnosti, sada Mjona opšte osjeća šta je izgubila kod Stanislava. To je sada stvarnost, to nije više reality, ali kada je reality, ona hoće da bude sa Ša da izgura tu priču, ali zna, ona je svesna. I vidi se kada oni pričaju, kada staje jedno i drugo, gledaju se, oni imaju slabost.
I Stanislav sa njegove strane nju dalje, da kažemo, voli ili ima osjećanje ili nešto prema njoj. I sa njene strane isto, tako da mislim da ovo neće apsolutno ništa da naprave, iako da idu za 10 dana, za 100 dana, ništa neće to se dogoditi i iz razloga što Stanislav ima ego, Mjona isto ima svoj ego, iz razloga što Stanislav nije iskusan reality igrač, da je to naprimjer car, da je to naprimjer neko koji je već bio 100 puta, bi se igrao tu igru, da je samo na zavede, pošto Maja neće raskinuti sa Stanislavom, ukoliko Stanislav kao je zavede malo. Mjona će pasti na to zato što prema njemu osjeća nešto, zato što, to je stvarno sad, prema njemu osjeća nešto, prema njemu osjeća grizni savest, kao što isto Stanislav je rekao da ona može da pređe preko toga, zaista to bi se dogodilo nešto. Ali sad, pošto Stanislav nema iskustva i plus je, ima ego i to neće ništa dogoditi, da li neka probaj, ali ja tu ne vidim nešto što će da bude. Ovdje smo rekli da Aša danas slavi rođendan. Stigla su neka pisma. Ja sam ušla na Pink RS, možemo da odemo i na sljedeći naslov. Da vidimo šta su to rekli Nenadu. Kaže ovako, možemo da vidimo slobodno naslov. Ova čestitka ga je slomila na 1000 delova. Ša pročitao poruku na koju nije ostao ravnodušan. Znaj da ti intuicija nikada nije prevarila. Da vidimo šta su njemu poručili njegovi najmiliji. Za rođendan želim ti mir jer njime sve započinje. Toleranciju jer nismo svi isti. Sve najlepše za rođendan ti žele Vuk, Lazar, Stefan, Nikola i ja. Opet je dečak, tako da smo krajem jula bogatiji za još jednog Aleksića. Potrudi se da budeš smireniji i znaj da ti intuicija nikada nije prevarila. Ceca glasilo je pismo. Za njega nema pomoć, bukvalno. Bukvalno, iskreno, za njega nema pomoć. Meni njemu je žao, bukvalno, zato što na kraju će izgubiti sve. Meni njemu žao svakako. Za sve, za njega nema pomoći, meni je jako žao, jer pokušavam da nađem neke lepe reči kad pričamo o njemu, pošto je dobar čovjek, iskreno, ja sam radio sa njim, čovjek je apsolutno na mjesto, dobar je, ima dušu i sve, ali nekako ne znam šta može. Pogubio si. Pa pogubio si, on je takav isto na polju, tako Vanja rekla. Tako da ne znam šta može da ga spasi tu, ne znam, u životu stvaran život, da ne bude samo reality. No. Ja apsolutno ne znam. Da li mora da razgovara sa, ne znam, da li da ide u manastir ili šta god, da proba to sve. Sada će izgubiti pare, će izgubiti Mjonu i on je ušao tamo ni za šta, da kažemo, ove sezone. Tako da... Ali evo dolazimo do toga da ni njegovi roditelji sada nešto ne podržavaju. Možemo da vidimo naslov koji glasi ovako. Istinu sebi priznati treba, evo što su Ša za rođendan poručili otac i majka. Reper briznu u plač, Mjonu ni pomenuli nisu. Znači dolazimo do toga da ni njegovi roditelji ne vide da je Mjona njegova sreća. Tako je. Dragi sine, srećen ti rođendan, želim ti svu sreću ovog sveta. Da suze bol bez zameniš osmehom, srećom smehom. Ti to možeš. Da vidim onog Nenada koji pleni dobrotom, ne svađa se. Ne radi to sebi, ne uništavaj svoje zdravlje i budućnost. Život je na polju. Gledaj da što lakše provodiš dane. Treniraj, šetaj. Tu su ti Matora, Marko, Žana i još mnogo ljudi. Druži se sa svima, glasila je majčina čestitka, dok ga je očeva rasplakala. Da vidimo šta je poručio i tata. Snaga ti treba da shvatiš i sebi se vratiš. Istinu sebi priznati treba, ja te volim visoko iznad neba. Nemoj drugima sebe da daš, ti vrediš puno, to mora da znaš. Evo ti ljubav sedoga dede koji želi da je kraj tebe. Ne dozvoli da te bilo ko vređa, jer ti to ne zaslužuješ. Svaka suza ovog starca puno boli, jer te tvoj Kizoni beskrajno voli. Uz tebe sam, dišemo kao jedan, poručuje reperov otac Kiza. Pa bilo ko to je na Mjonu, oni misle. Samo neće oni da kao piše Mjona. Ali nekako su, nisu bili, ali nekako su opet bili dosta direktni. Prvo je nisu ni jedno ni drugo spomenuli. Ali indirektno su pomenuli Mjonu tu i
ali ne znam da li ovo može da spasi nešto. Pa vidi, ako ga ovo ne probudi, ali mislim da nećeš. Neću. Da je on nastavio sve po istom, ili tako? Ali ja ne razumem kako on može da se zaljubi u neku devojku ili je voliš, ali oni nisu ni bili intimni. Nisu. Kako je to moguće? Vidimo se posle realitija, ako hoćeš. Pa, brate, posle realitija nema ništa od toga. Zato što, ali... Žao mi je, ne znam što da kažem lepo, Ša je dobar čovek ovako, ali neka izgura to ako može. Na kraju će izaći bez dinara i sve što je uradio i napravio program i napravio te show i tako dalje i tako dalje. Na kraju će izgubiti sve. Jedino ako ga oproste kazne, ali ovako, kao iskusan reality igrač, znam kako to uopšte ide na kraju. Sve što je lomio tu i sebe, vidiš da se smršao, ne izgleda na sebe, jako ružno izgleda. Tako da čovek ujede sebe unutra isto. Ne znamo šta može da se desi. Hvala Bogu da ima još 3 meseca, da neće se ovo izdužiti. Da može čovek da izlazi, da vidi stvari kako stoji. I malo da se smiri kad bude raskinuo. Misliš da neće se desiti to, pošto on spominje to svoje bjekstvo konstantno, da neće pobjeći? On? Da. Pa nema on kapacitet da pobegne. To je problem. On da je imao kapacitet, pobegao bi. Ne zna da se penje, nije trenirao. Čovek bukvalno nema kapacitet. Probao je. Znači, pa treba biti spreman. Pa treba biti spreman. Možeš da budeš sportista. Ako je Stanislava, je dobro što on je sportista, on je izbacio dosta puta negativne energije. On može da bude smiren i može da bude napeto. Ali najviše on će ići na tu kartu da bude malo smiren, jer on je već izbacio puno negativne energije kad se bije, kad treniraš, kad ono. Ako šta nema, to se skupi, čovjek pokne i napravi ono što šta pravi od sebe. Eto, spomenuo si Stanislava, sledeći naslov je vezan. Baš vezan za Stanislava, možemo slobodno da pogledamo. Jer je ovo bilo nešto sinoć mega ekskluzivno. Pink RS u posjedu prepiske u kojoj Stanislavova bivša žena priznaje da je bio nasilan prema njoj. Nisam ga prijavila zbog... On je pričao nešto o svojoj bivšoj supruzi, ona se... A to je možda bilo prije nego što je krenuo da se bavi sa MMA? Možda. Pa ne može on da bude toliko uspešan u MMA da krene tek stari čovjek. Pa, to si upravo. Jako je uspešan video Samira, jako uspešan MMA. Ali pa, ovo su stvarno neke teme koje su vrlo osetljive i baš gledam kako da pristupim ovome. Ovdje na Pink RS-u možete pročitati prepisku. Ovo je između njegove bivše žene. Na osnovu ovoga moglo se zaključiti da ona njega nije prijavila zbog njihove zajedničke ćerke, da se on njoj izvinjavao kroz ove poruke, tako da možda možemo slobodno da kažemo da se iz priloženog vidi ko ovde priča istinu. Meni, ono što sam imala prilike da ispratim, nije delovao kao čovek koji će možda podići ruku na ženu i stvarno me ovo iznenadilo. Pa da kažemo, Stanislav je osoba ili muškarac koji želi da vlada i da dominira kada je u vezi ili u braku. Da ne kažemo da ovo što ova žena kaže da to je istina. I zašto ona to izbacila sada, to je prva stvar. Pošto ne mislim, nisam pratio, ja sam pratio svaki dan, ne vidim gde Stanislav nju kao provao nešto tako. A Stanislav ne izgleda kao čovek koji je to... Na način što se predstavio prvi dan, da je kao prema ženama, džentlemen i tako dalje, nego nema povod za to, zato što između Mione i njega nisu došli do te mere da se vređaju, da izvade neke stvari što je jako. I druga stvar je to što ima ljudi koji njima to pomažu tu unutra, tipa Mićo, tipa Džedović i tako dalje. Oni jako dolaze i izbacije priče o neke stvari i čovek kapira šta će da kaže. Da oni su pustili samo Mione, Stanislav pričaju, bilo bi svašta. Ali Miona sa njene strane neće da vređa njega zato što ga voli, zato što ima još osjećanja prema njemu. I oba strane imaju osjećanje, pa onda oni imaju kao neki gard, kao pričamo, ali ne pričamo. I vidi se da su prošli neke stvari koji su baš ono morbidne, da kažemo, da to su baš ono teške teme, ali oni se čuvaju jedno drugo. Neće da kažu sve, ali polako dođe do toga. Naprimjer, kada mi ona je rekla, ljudi nisu pratili tu unutra, kao da Stanislav nju zvao da idu u swinger i taj klub. Kako je to moguće? To je prva stvar.
Znači, da postoji mogućnost da Stanislav je pitao mi ono da li mogu da imaju trojka, nešto tako. Ali oni imaju puno stvari, to što on se plaši toga da mi ona kaže neke stvari i može da pukne. Stanislav ušao kao favorit, meni je bio simpatičan, da ne lažem. Ja bih glasao za njega tada, a sada on je kompletan drugi čovjek. Tu tera inat da bude sa Majom zbog Mione i tako dalje. On nije više ono što ljudi su gledali. Da li misliš da ima stvarne emocije prema Mioni? Da. Pa nije bio čovjek, nije lud da uđe tamo da nema emocije. Zašto da malo situaciju iskoristi? Pa došao je čovjek da se osveti zato što je voli. Mi se osvetimo ljudi samo kada ga volimo. To je logično. Čovjek je došao tu da se osveti, da pokaže mi oni da on isto može sa nekom ribom, da bude to nekako je velika zvezda Maja. Stanislav voli Mionu i dalje i Miona voli njega i to je to. Tu nema šta, to se vidi. I samo minut kada njima daju da pričaju, ljudi, mi smo bili u vezama, u brakovima, ako nije u brak i tako dalje, vidi se da oni imaju nešto. I Miona sve što priča iza leđa, ispod njega ne može. To Džedove ti isto rekao. Stanislav isto. Ponekad smiri se, ponekad priča, ali kada ljudi se mešaju, oni ne mogu baš ono da izvade to što imaju. Ali ono što ubija u toj gužvi, to je ego. Ego ubija, niko neće da prizna, niko neće da pravi prvi korak i tako dalje. Možda ovo će pomačiti ako budu otišli negdje 3 dana, 2-4 dana sami i da se snima to. Tako da vidjet ćemo, možda će biti nešto. Ali mora neko da počinje sa lepim rečima, dobar dan, dobro jutro, kako si, da li si dobro, kako ti je partner i tako dalje. I oni će se polako ispustiti loptu i oni mogu da sednu šta je bilo, zašto si mene varala, zašto možemo da dođemo do ovoga, mi smo planirali i bebu, mi smo planirali zajednički život, živeli smo zajedno, zašto ovo. Mi ona bi rekla možda, ja sam to radila da bi ti ušao ovde, ja nisam verovao nešto tako. Da. I izvini, da li da se druže i vidit ćemo kako će da bude. Mi ćemo otići na kratke reklame. A možemo prije reklama pjesmu? Ne možemo. Imam jednu muzičku želju. Posle ću ti ispuniti. Pa za ne idu reklame u 45. Pa šta da ti kažem, posle ću ti ispuniti želju reklamice. Aj pa ćemo se raditi s pjesmom jednom, isto je ša. A spot ide! Hoćemo Kendiju da ispunimo muzičku želju. Ne moramo kad smo se vratili. Džaba se ja s Lanom dogovorim, Lana neće da mi ispuštite u njemu. Hvala ti. Šta da ti kažem, ja sam kriva za sve uvek, vas da bilo. Ne mora, pustit ćemo za kraj svakako neki drugi spot, nego sam, pošto mi je bio gost Palk, a oni Ša su imali davno neki duet koji su radili, koji je bio hit. I to je jedan od posljednjih hitova koji je Ša nije odavno objavio. Je li objavio koji hit? Pa ne znam. Zaboravio sam. Nestor, šta ti misliš, što Ša nema odavno hit? Je li zbog njegovog ovoga ponašanja koje se dešava kroz reality je kako učestvuje ili misliš da je jednostavno to? Pa kod života tako sve što prođe čovjek. Ja ne razumem zašto. Zašto on traži tu sreću? Kaže da je odrastao sa majkom, imao je valjda pažnju i ljubav. Mislim da možda traži da napravi neku porodicu, možda shvati da je malo čovjek u godinama i može malo da ima svoje dete, ženu i tako dalje. Možda zbog toga, ali ne prođe njemu kako treba zato što ne zna da bira i bira samo pogrešno. Ja sam htjela da se dotaknemo, pošto smo toliko komentarisali... Pa da se dotaknemo. Naslova, ako nemaš kolega ništa protiv. Hvala ti. Još jedna veza u realitiju nam je pukla i to su Aneli i Janjuš. Da li si, mastore, ispratio to i da kratko prokomentarišemo kako ti se čini cijela ova situacija, pošto smo vidjeli da se Alibaba oglasio i imao da uputi Janjušu neke korisne savete. Ko je Alibaba? Asmin. Aha, pa... Šta znam, ljudi spekulušaju i pišu da Anela je zaljubena u Stanislava, možda zbog toga. Možda zbog toga, ali šta da radimo? To je reality, mislim da oni već od početka nisu bili za jedno i drugo, ali ja sam vidio već da će imati nešto. Sad,
šta je uzrok, mi ne znamo, ali ljudi kažu da je Anela zaljubljena u Stanislava. Da li ti misliš da stvarno je to moguće? Pa može se desiti što da ne. Stanislav je simpatičan, zgodan i kao kažu tamo lep, tako da mislim da sva žena tamo je zalepila na njega. A i plus je neko ko je svjež, ti znaš sam kad uđe neko, a ti si dugo mjeseci zatvoren i sve likove si više puta upoznao, sad kad uđe neko nešto novo... Nešto novo bude ko što ti kao da... nešto tako, da. A kako ti deluje sada Janjuš, pošto baš je krenuo na nju da priča defolirant, pale su teške reči, doduše nije prvi put, već smo imali prilike da oni pređu preko tih teških reči, ali sada deluje da je malo onako... Pa preći će i dalje dok traje reality, to je jako, to je samo tako, to što sam rekao isto, šajm je ona. Ali Janjuš je kao iskusan reality igrač i pametan, ne ume onda kaže, e, moja devojka se zaljubila u Stanislavi, nešto tako. I zato kad kaže da je folirant, kad kažemo nekome da je folirant, to znači da je lažan. Da je lažna osoba i zbog toga Janjuš tako kaže, ali neće on direktno da kaže evo, Anela je se zaljubila u Stanislave, nešto tako. Mm-hmm. Bolje tako, ali mislim da Janjuš tu nije mala maca, nije za isprnje i tako dalje. Janjuš će tu da puca jako. I Anela isto, bit će tu žestoko, bit će tu svašta. Zato što oni su sujetni ljudi i hoće da uzvraćaju i tako dalje. Niko tu nije kao da pusti pa da gleda pa oro. Majstore, hvala ti što si danas ovako sa nama detaljno obrazložio barem Mionu i Stanislava. Malo smo se dotakli i ovih drugih parova. Nažalost, ići ćemo... Bićemo skraćeni, tako da moramo da završimo današnju emisiju malo ranije. Imamo toliko vremena da se... Ja sam skraćen cijelo život. I znam, i ti, Filip, i svi ovde. Ja vam vadim prosek, no nebitno. Majstore, hvala ti još jednom što si bio naš gost. I naravno, za kraj idemo na pesmu A mama... Ša. A mama, ne, da. To je ša. Ne, ovdje nema ša. Hvala što ste bili sa nama. Vidimo se i sutra. Valjda će mi doći kolega sa tetoviranja. Nadamo se. Thank you.